Sila. Šta je resta usta tera? O, brat. Ovo nije viđeno, brate. O, brat. Za kovaga. Čekaj, ko je prvi putao? Srećko? Ovo je dva posljednji. 5 put ga obali. 5 put. Gledaj Keruša, pogledaj. Gledajte. Na kraju ono vde u crni, ja zalazim da idemo kod njega. Ne, vali. Nije strašno, ali opasno je ovo, brate. Mora odmah da se vodi Keruša da se šije. Ona već... Mile! Ovakav trofej do sad nije bio, brate. Lele, brate, ovo je sila neka. Stani, jela. Uplaši me, bre. Čekaj, Srećko. Kako se desilo to, brate? Ja ne mogu, nemam zvuči. Ti li si na stanicu ono oko zapenio? Pa obaram ga, on padne, kerovi na njega, on juri kerovi. Opet puknem, opet ga obaram, opet ustaje. Ja. Pa gledaj, ne mogu to. Ovo je strašno. Onda će ti kod mene u dolinu, je. Sila ba, Mile. Spiram je vam te usta, spiram! Kutim bre, nego se pide. Živi zgrad. Spiram bre! Na čem ti dali stresu? Nisam, ovo nisam video do sada. Ovo je preko 200 kila, brate. Ide na 3 noge ide. Jedna noga mu iskršena skroz. Ovo je preko 200 kila, brate. Miki, Gago. Znači 5 puta da ga pogađaš, smagnu. 5 puta pada i 5 puta staje. Ljudi, daj mora Kerušu odmah da to pravljamo, da vodimo, da ga ušijemo. Odmah samo kola da stignu. A, evo gi Mikica ide s kola. Evo ga. A zone zajka da dođe. Ne, dole, A? dole. U stolac mora, brate. Ima li ovdje ko da ga ušije? Zajko je. Zajko šio je. Dosta, Benci, ovo je dosta. Mogu biti neko ne klaje, evo tu. Ne klaje. Stepi, brate, gledaj. Pa hoćima treba da bori. On nekad se ga pogodio u despi i keruje oko njega i pada u vodu, ne može dođe iz vode. On srpske trčio do zgore i dok je došao ovdje i ovdje dođe, ja ga gađam ovdje na 4 metra. Ja ga zaobilazim, 4 stavio metra sam glava ideal. gađam i kraj. Ideal sam stavio, ne smem da pucam od heroj. Okrenite se pa dođite ovdje, ej. Brate, ovo je borba bila za... Ovo što sam sad doživeo za vi... Sad je gore, on se zalepi gore. Pusto mi ostrne od... Dođe u dolinu do mene i tu daju Rikerovi i nju na silni. I uvoti na te prema mene, uvoti na gore prema tebe. Ja to nema gdje on tu je, da možeš ga meni tebi ide. Čekaj me strela, ja ne mogu još, viš da sam zadužen za kameru. A viš što su dva zadnja meča tu me ve. Dečko, ovo je trofej. Koliko puta si ga gađao? 5 puta ga obavio. I ti 2 puta ga Ovdje kad ga pogodi u vodu pada, ne može se digni. Debe, ja sam ideal. Ti koji je bio? I sad ovdje u crnje. Ovo je samo na filmovi, pogledaj. Da. To ne je američko ni. Ej, Odmah. to samo Saša, nemoj nas dira. Ajde. Nemoj, ne mogu diraš. Drži ga. Nije toliko opasno. Strela. Ma da nije mišić strano. To su mladi herovi pa da Čitam ti, pa svaku ne vidi. Svaku drugu. Ma nego su ga teroristi, znaš šta je. Pa znam ne Ja Neki da ide. I da to pada. I to daju Rikerovi, jer 2 minuta u mene. I tako uzbavljati. Sila, brale, da vidiš šta je. Čepo sve to vod može ništa. Trči na gore. Ali Kerušu u rišu, gledaj. Ma vidi, ovo ispod 230 kila nije, brate. Ja ovo nisam video ovakvo čudo, brate. 5 metra puca, ja viš ga Da sam se ja uplašio smagnu preko šta da radim sad. Ja pa niko ti si. Ne možda mi kaže. Ne možda mi kaže šta je.
Kuda će kaže on videli. Jedinica vraća u kontru, tačno prema njega vraća, razumeš, on je bio niže. Jedinica, on me pa ne čuje, jebem ga, isključili mi se stanice, ne znam šta. Nije, ja... Kojega smo ti, Dili? Ja sam očekivao neko čovjeka, razbio bi se, nema veze. Ovo samo jebe. Idem po njega. I dođe on, pusti ga live, ja ga zalim. Pusti Džera, idi dole. Ona po njega. I ono ovdje na doboru, ja ga pogodim, padnu od reći, ne može izađe. Izađe i srećko Malo nekako ti dođe da je dva puta, tri puta i nema. Daj cigaru.